Zašto su ti kose pobelele, druže? Na koncert Muharema Srbizovskog u Bosanskom centru. Ramo, ramo, brate moj, da li čuješ jecaj moj? Čuje! Organizatora, menadžera za australsku turneju Muharema Srbizovskog i Semira Hasića. Bez ruke ja mogu. Četiri takta. Sad ću da vam otpevam jednu pjesmu. Zašto su ti kose pobelele, druže? Zar i tebe nešto u životu muči? Bez tebe ja Nju samo bit ćeš jedna više. Ajmo da idemo malo, djevojke, žene. Nema spavanja, hajde. Pored stavljamo. Cigana neće biti, a cigana neće biti. Kraj ne zna da voli. Oko 50 godina u gradu ja sam čovjek. Nikam ne staje, zbog tebe ja plaćam sve, pored mene zaigraj. Zbog nas plaćeš, to znam. Neka bila nema koliko nekina. Ne voliš te sada, ali ja ipak nadam se. S ove strane, s ovom malom olovkom auto. U Bosnu! Bio je u Bosni. Bio je on. Došli iz Bosne. I u... Došli su da me slušaju i to je za mene